Mada ja mogu da se vratim još neki dan unazad, to je bilo početkom marta, kada su svi direktori zdravstvenih ustanova po hitnom postupku pozivani na kratke briefinge u Ministarstvu zdravlja. To su bili kratki instruktivni sastanci o ponašanju u susret novoj nepoznatoj epidemiji za koju stvarno u tom trenutku nismo znali kakve će posljedice imati pre svega po zdravstveni sistem, a to na osnovu iskustava iz onih zemalja koje su već prošle tu fazu epidemije i gde se stvarno moglo zaključiti da je najveće opterećenje bilo na zdravstvenom sistemu, pa su i neki zdravstveni sistemi kako se to žargonski zove, zbog nemogućnosti da odgovore povećanim zahtevima, da su jednostavno, kako kažu, pucali, odnosno u određenom trenutku nisu više mogli da odgovore onim povećanim zahtevima koji su bili prema njima u zavisnosti od broja teško bolelih pacijenata. Dakle, u cilju prevencije te najgore situacije, odnosno tog najgoreg scenarija koji je mogao da zadesi bilo koji zdravstveni sistem, pa i naš, Ministarstvo zdravlja je učinilo taj pokušaj da prevenira takvu situaciju i zato je išla ova naredba, odnosno dozvola da zdravstvene ustanove iz plana mreže zdravstvenih ustanova u skladu sa svojim potrebama izvrše po hitnom postupku dopunu pre svega medicinskog kadra. To je u samom startu bilo nama i usmeno saopšteno da mi možemo zatečene volontere koji su se nalazili u nekim zdravstvenim ustanovama da evidentiramo i da podatke o njima prosledimo u Ministarstvu zdravlja uz obećanje da će njima u narednom periodu biti obezbeđena naknada za njihov rad, odnosno da će Ministarstvo zdravlja stvoriti neke administrativne pretpostavke da se zaključi sa njima i odgovarajući ugovor o radu. Sticajem okolnosti, mi smo početkom marta obnovili naše stare zahteve za popunu nedostajućih radnih mesta zbog odlazaka u penziju. Ti zahtevi su ponavljani više meseci unazad, ali nije bilo odgovora od strane vladine komisije za kadrove preko kojih se odobravalo zapošljavanje dodatnog kadra. Verovatno da je ovde taj pozitivni moment bio vezan i za početak epidemije COVID-19, i mi smo već početkom marta, tačnije 13. marta, smo dobili odgovor Ministarstva zdravlja na naše zahteve kroz takozvani kadrovski plan koji Ministarstvo zdravlja definiše broj zaposlenih u zdravstvenoj ustanovi. Sednica Komisije za kadrove je bila 5. marta i tada je razmatran tad naš zadnji zahtev od 3. marta ove godine, kojom prilikom nam je odobreno sve ono što smo tražili. Nama su tada odobrili zapošljavanje na neodređeno vreme jednog lekara i dva lekara u skladu sa zakonom kao zamena za odsutne lekare koji su se nalazili na specijalizaciji. Mi smo odmah raspisali konkurs i izvršili prijem, tako da smo mi već u martu mesecu imali popunjeno ta radna mesta koja su nam bila deficitarna i početkom aprila smo dobili još jednu saglasnost za zapošljavanje još jednog lekara, takođe na osnovu našeg zahteva zbog odlaska kolege u penziju tokom aprila meseca. Sve se ovo uklopilo u ovu priču, tako da mi nismo imali dodatne zapošljavanja na osnovu ove naredbe, nego se ta naredba o dodatnom angažovanju potrebnih radnika, to namerno apostrofiram, jer se u toj naredbi tako nalaže da se izvrši prijem potrebnog kadra. Mi smo se već sredinom marta popunili, da tako kažem, ono što je nama mnogo značilo, popunili smo onu službu koja je kadrovski gledano devastirana u zadnjoj godini. To je služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva. To je bilo najviše odlazaka u penziju i broj lekara koji je u nekim vremenima proglašavan
da je izdat normativa, on je u tim zadnjim mesecima pao daleko ispod normativa, tako da se već sama služba teško organizovala. I sigurno bi bilo teško organizovati rad ove službe da zadovolji sve one potrebe koje su se kao nove pojavile u vreme epidemije. Tako da se nama izgleda to pogodilo, sticajem okolnosti, da smo dobili u stvari odgovor na naše prethodne zahteve i izvršili smo prijem. Tako da sam ja zadovoljan i nismo dolazili u priliku da unapred bez odobrenja kadrovske komisije Ministarstva zdravlja izvršimo prijeme, dodatne prijeme, jer evo koliko pratim situaciju u ovoj zadnjoj nedelji, vezano za ugovaranje ovih radnika koji su primljeni, ugovaranje sa svojim matičnim filijalama, jer finansijska sredstva za njihove zarade se obezbeđuju preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Sredstva se ne odobravaju za zaposlene ukoliko se oni nisu našli na aplikaciji Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dakle, zdravstvene ustanove su morale da obezbede naknadno one zdravstvene ustanove koje su po hitnom postupku primale, naknadno su morale da obezbede saglasnost ove kadrovske komisije Ministarstva zdravlja za definitivno ugovaranje ovih zdravstvenih radnika kod svojih matičnih filijala.